Dobroveče. Vi gledate još jedan pergament. Pitala sam se kako da najavim mog večerašnjeg gosta. Onda sam odlučila da citiram reči doktora Vladimira Kolarića. Kad je Nikola Jović u pitanju, to je čovek od koga postoji retko jedinstvo između reči i dela, ličnosti, delovanja i stvaranja. Premda je veoma mlad, to se osjeća u kontaktu sa njim, u jednoj snazi koju doživljavate u njegovoj blizini, stamenosti i čistoti, koja je retka i uvek je bila retka i koja vam daje osjećaj sigurnosti i nade. On ima svoje rascepljenosti i nemire kao i svi, ali i jedan unutrašnji fokus za koji znate da nije lažan. Radi se o nekome s kim biste s pouzdanjem krenuli u boj, avanturu, fizičku, intelektualnu ili duhovnu. Sve jedno. Nikoli poezija kao da nije cilj po sebi, ali također ni puki instrument. Ona kao da je jedan od načina ispoljavanja te jedinstvenosti, koja je uvek usmerena ka brizi za druge ljude i za zajednicu kojoj pripada. Kao što ste čuli, moj večerašnji gost je Nikola Jović. Nikola Jović, pisac, novinar, politikolog i ratni reporter, rođen je u Subotici 21. decembra 1995. godine. Osnovno i srednje obrazovanje stekao je u Subotici. Diplomirao je na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu na smeru Međunarodni odnosi 2019. godine. Zvanje master istoričara stekao je na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu na katedri za istoriju 2020. godine. Drugi master završio je na Fakultetu političkih nauka u Beogradu 2021. godine. Trenutno je doktorand na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Banja Luci, na odseku za politikologiju. Objavio je dve zbirke poezije Iznad smrti, greha i života i Arsen i roman Svedok ruskog proleća, koji neprestano intrigira čitaoce. Autor je dva naučna rada vezana za kulturne ratove u Sjedinjenim američkim državama. Redovni je saradnik nedeljnika Pečat i portala Novi standard, Novi polis, Patmos, Etos, Vidovdan, Balkan, Fokus. Ono što Nikolu čini posebnim je što se on neprestano nadograđuje, uči i posmatra događaje iz više uglova, na taj način želeći da otkrije pravo lice istine, boreći se svim sredstvima da i drugi spoznaju. Izreka, na mladima svet ostaje, otelotvorio Nikolu, jer ako sve treba da ostane na mladima, neka budu kao Nikola Jović, obrazovani, željni znanja i istine, neustrašivi i slobodni. A sloboda je skupa i mogu da je plate jedino hrabri. Nadam se da sam te lepo najavila rečima doktora Vladimira Kolarića. Pa i više nego dobro, jer eto ja sam slušajući stvarno se zapitao ko je taj čovjek u kom se čitala, jer ja to sigurno ne mogu biti, tako da eto i hvala i Vladimiru na divnim rečima i hvala tebi na divnom uvodu, ali eto kažem moramo zajedno da vidimo ko je taj čovjek o kom se radi. Pa hajde onda da vidimo ko je taj čovjek o kome je toliko ljudi pisalo i piše. I mislim da nisam mogla bolje da te najavim od ovih reči, jer ja se zaista slažem sa doktorom Vladimirom. S tobom govoriti o bilo kojoj temi ili o bilo čemu, mislim da je plodonosno i da će gledaoci imati mnogo toga da čuju o tebe, premda si veoma mlad, ali si negde zreo i sa malo godina video si mnogo toga. Šta misliš o sebi? Da li si dovoljno zreo za ono što sve radiš ili još uvek moraš da učiš? Pa, rekao bih negde jedno i drugo, jer čovjek se kroz praksu i kroz sticanje iskustva zapravo formira i sazreva. A s druge strane, sad kada postavimo tako malo široko, onda je pitanje da li je iko od nas ikada dovoljno star i zreo za nešto. Ja mislim da upravo jeste cilj negde da mi iz naše uslovno rečeno nezrelosti i nedovoljnog broja godina za nešto, mi na neki način prevarimo te okolnosti i izrastemo iz toga kao neko ko je izvukao pouke i zaključke i upravo ga je to iskustvo formiralo. Ja smatram da je to najbolje za čoveka i nešto što volim da vidim i kod drugih i kod sebe. Znate, život se ne meri, makar ga ja ne merim, brojem godina, nego ispunjenošću godina. I ne merim ga od godine do godine, nego po događajima. Znate, tako da
Meni je bilo značajno da u svom životu imam neke parametre, neke ciljeve koje sam postavio i da se sprem toga ravnam i sprem toga da posmetam svoj život, a ne koliko je puta zamenjen kalendar sa zida i šta se desilo između te dve zamene kalendara. To je zapravo mnogo važnije. Tako da mislim da svako od nas je uvek nedovoljno spreman za ono što dolazi pred njega, za ono, za one sve izazove koje mu između ostalog i Bog šalje kao neke vrste testova za sazrevanje i za formiranje, ali u tom jeste cilj da uvek budemo korak iza svojih izazova kako bismo ih nadmašili, kako bismo u tome i mi napredovali i sutra bili bolji i bili bolja verzija sebe i tako uvek da budemo korak ispred toga, tako da tako neko ja principiram. Ti ne pričaš trenutno o sebi, pošto ti uvek ideš pred izazove i da, negde. Da. Ono što, kako bih ja tebe opisala, jeste da si jako hrabar i da si mnogo toga uradio što drugim ljudima tvojim godinama ne bi palo na pamet. Tako da ja mislim da ti ideš u susret tvojim izazovima i da li se to zove duhovna zrelost? Pa ne znam, meni uvek, kako bih rekao, s jedne strane je drago kada mi neko uputi neku lepu reč, s druge strane mi je jako malo, neću kažem neprijatno, ali kako bih rekao, osjećam se na neki način nezasluženo, jer ja stvarno nikad ništa ne radim automatski razmišljajući kako će to da bude percipirano od strane nekoga, niti smatram da iko to treba da radi, već da vođem nekim svojim unutrašnjim motivima i porivima, jednostavno stremi kao onome što želi i kao onome što ga negde i u dobrom smislu reči proganja, izaziva i ono što ga negde interesuje i ka čemu stremi, tako da ja nikad nisam to posmatrao na taj način. I zaista, to si dobro naglasila, volim da idem u susret izazovima i jednostavno, tome je suština negde života, da čovek prevaziđe sve prepreke koje se pred njega nameću i da bude najbolja moguća verzija sebe i da ostvari punoću svojih kapaciteta i potencijala, da izraste u svoj duhovni i svaki drugi maksimum i da jednostavno ispuni svoju ulogu biti sa njom ovde na zemlji, kao što je to rekao u jednom od poslednjih intervjua Miloš Crnjanski, ispunio sam svoju sudbinu. Dakle, da čovjek ispuni svoju sudbinu, da na kraju života može da kaže da to sam ja sam to uradio i ja sam zaokružio svoj život i zadovoljan sam postignutim delom i sad mogu spokojno da nastavim dalje. Tako da... Dobro, ti ne možeš još da budeš zadovoljan, pre tobom je još mnogo toga. Naravno, kažem, kad? Za tebe kažu da si novi Lazanski, ali ja ću to ostaviti kasnije zbog čega. Mi ćemo prvo pričati o poeziji. Ovde na stolu je jedna zbirka poezije sa nazivom ili naslovom Arsen, koja je meni jako dobro poznata, ali to neću sada ja govoriti, to ćeš ti. Zašto naslov Arsen? A posle ću reći zbog čega je ova knjiga specifična i šta si ti sve uradio da bi ta knjiga ugledala svetlost dana, ali za početak hoću da gledaocima kaže zašto Arsen? To je najčešće postavljeno pitanje kada je reč o ovoj knjizi i u skladu sa tim, znajući da će to tako da bude, ja sam bukvalno na prvoj stranici kao vrstu mog autorskog predgovora upravo tako naslovio taj predgovor zašto Arsen. I onda ja na 3-4 stranice objašnjam zašto se knjiga zove Arsen i onda kada to pročitate bude vam naravno jasno, zato što je to povezano i sa brojem pesama i sa svakom celinom posebno. I to je reč koja je sve objedinjujuća kada je reč o knjizi i zaista, kogod zvučalo možda čudno ili paradoksalno, naslov knjige je došao na kraju, bukvalno znači na kraju, kada je knjiga već bila završena, lektorisana, pregledana, ispunjena slikama i kada je već faktički trebalo da se krene u štampu, ja sam stao na sekundi i sam shvatio da knjiga nema naslov. I onda sam počeo naravno da je listam uzduž i popreko, s kraja na početak i s početka na kraj, tražeći adekvatan naziv i sve mi je onako do tad smišljeno delovalo previše paušalno, delovalo previše nekako sirovo, nedovoljno istančano, nedovoljno konkretno, nedovoljno lepo. I u tom listanju mi je jednostavno sinulo, doživao sam neku vrstu tog mini eureka momenta gde mi je se jednostavno pred očima ukazalo kako da, to mora biti Arsen. I onda kako sam krenuo, pre svega u tu unutrašnju elaboraciju, zašto se mora knjiga zvati Arsen, samo od sebe, što se kaže, naravno, pod
ovim jasnim Božijim nadahnućem. Samo od sebe mi se ukazivalo zašto to zapravo ima smisla i na kraju kad sam završio tu elaboraciju zašto mora knjiga se tako zove, sve je bilo jasno, sve je bilo na svom mestu i nije bilo dileme. Tako da, kažem, sad da ne prepričavam tih 6-7 stranica predgovora, uglavnom povezano je dakle i sa brojem pesama i sa tematskim celinama i sve na svom mestu na kraju dana, to je smatram najvažnije. A broj pesama je 33 i negde svi koji su hrišćani ili su nekad i interesovali se za hrišćanstvo, pomislit će na broj Hristovi godina, jesu tako, u pravu? Tako, da, da. Pa jeste, to je, eto, sad moram malo da zađem u taj aspekt, dakle, broj pesama u knjizi 33. Arsen kao hemijski element je broj 33 u periodnom sistemu elemenata. Knjiga ima jednu duhovnu celinu koja je naročito vezana za takođe broj 33 i zove se, kako sam je nazvao, Bezbožna trilogija. Tu su dakle tri pesme koje govore o tri faze ili ti tri stadijuma o čovekovom verovanju. Dakle, onda tri puta tri, tri pesme o tri stadijuma, to je ponovo 33. Dakle, sve je negde isprepleteno i povezano. Opet, kako se navodi u pogovoru, arsen je i otrovan u određenim količinama i nije za svakoga i može biti štetan, tako da ima veze i sa tim. Ima veze i sa tom celinom koja se bavi ličnošću Arsena Karađorđevića kao nekoga koga sam uzeo za paradigmu naše istorije u ovom slučaju i nekoga koja je nosioc te celine koja se bavi patriotskim pesmama. A među patriotskim pesmama poslednji ciklus Zov Afrodite i Ljubav. Zašto ljubav? Jel to ide jedno s drugom? Pa ide, naravno, mislim. Ljubav je glavna i najveća pokretačka sila svega. I sad, ne treba ljubav svoditi na onu samo erotsku ili samo, da kažemo, tu fizičku komponentu, već je ljubav u celini. Dakle, mi kad pogledamo, nas u životu najviše vodi ljubav ka nekom ili nečemu se. Zavisi o čemu tačno govorimo i ako volimo svoj posao, mi, dakle, kažemo da to radimo iz ljubavi, jel te? Ako nekoga volimo, onda smo mi u ljubavi sa njim. Dakle, to je, kako bih rekao, postoje razne vidove ljubavi, a ja sam na neki način pomenuo svaki od tih vidova, dakle, i ljubavi prema Bogu, i prema narodu, i prema crkvi, i prema svemu, pa nije bilo smisla da ne pomenem i tu najkonkretniju, najčešću asociaciju. I stavio si je na kraj. Da, za ljubav, ali sam naglasio da iako je na kraju, nikad je ne treba staviti na zadnje mesto. Da. I da ni tu, kažem, najkonkretniju formu ili varijantu ljubavi koju često zamišljam kad kažemo ljubav, treba pomenuti, ali kažem, to je opet povezano i sa naslovom knjige, pošto je Arsen Karađorđević imao buran ljubavni život. I to je bila onako malo kombinacija, pošto naravno pesme nisu, kako bih rekao, neka puka erotizacija ili neka banalizacija ljubavi, već jednostavno negde naslanjujući se na naše zaista impozantno ljubavno pesništvo koje je dostiglo svoje vrhunce sa naravno pesmama Jovana Dučića i njegovim pesmom Posvećenim ženi, negde se naslanjujući na tu tradiciju kao i u ovom nacionalnom aspektu njegovog pesništva i drugih pesnika, ja sam hteo da tu dam neku svoju vrstu doprinosa, naravno oslanjujući se pre svega na iskustva, događaja, epizode svog života, jer mislim u krajnjoj meri vrednost svake knjige, pa nadam se i moje, se ogleda u tome koliko je autor sebe utkao u to i koliko je ona iskrena i istinita. Jer nema puno smisla pisati o nekim fantazijama i o nečemu što nam se nikad nije dogodilo, ako imamo pandan tome iz sobstvenog života. Dakle, to je, ja bih rekao, glavna vrednost svake knjige, koliko je autor utkao sebe u to i koliko je to njegova lična knjiga pre svega, a potom i knjiga s kojom se mogu zbog tematike poistovetiti mnogi ljudi. Ja svedočim da je to tvoja lična knjiga, a veliki broj pesama u knjizi je posvećen Kosovu i Metohiji i Kosovo i Metohija je negde, može se reći, tvoje duhovno ishodište, a ti svedočiš tome što često dolaziš na Kosovo i Metohiju, obilaziš manastire, čak i deo si nekih humanitarnih i akcija i svega. Reci mi, šta za tebe predstavlja Kosovo i Metohija osim duhovnog ishodišta? Pa, najjednostavnije rečeno predstavlja suštinu, dakle, početak i kraj, srž mog identiteta i kamen temeljac u toj tvrđavi mog života i nešto što mene čuva i nešto što ja moram da čuvam. Dakle, to vam je
dalje da iskoristimo tu analogiju, kao što sam rekao, kao neka vrsta dvorca ili ti zamka. Dakle, ja čuvam to utvrđenje koje opet mene čuva od svega spolja. I zaista mi kad pogledamo istorijski i kulturološki i duhovno je svakako drugačije, Kosovo i Metohija jeste naša glavna i najveća tvrđava. I kažem nešto što mi moramo da branimo da bi to branilo nas. A kada govorimo o toj tvrđavi, govorimo pre svega o crkvama i manastirima, naravno, koji ponovo, kažem, ne branimo čak toliko mi njih koliko oni brane nas. Da. I zaista od prvog dolaska na Kosovo i Metohiju do poslednjeg, postoji taj jedan provlađujući osjećaj neke preplavljenosti, jednostavno, ne znam čak kako to i dopišem, onog trenutka kada stupim, dakle, na teritoriju Kosova i Metohije, jednostavno, kao da ste u drugoj dimenziji, kao da ste se izmestili iz dotadašnje stvarnosti i prebacili nešto mnogo veće, značajnije i bolje. I to je nešto što me drži svo vreme dok sam tu. I samo to da imam, bilo bi mi dovoljno indikativno da je reč o nečemu svetom, o nečemu u dobrom smislu reči vanzemaljskom i nadzemaljskom i nebeskom, naravno. I na stranu sve racionalne, da kažem, racionalni razlozi ili bilo što drugo, samo taj duhovni osjećaj bi meni bio dovoljno indikator značaja Kosova i Metohije za nas i kažem, nešto što će za mene uvijek biti konstanta, jeste da dam svaki mogući doprinos borbi za očuvanje Kosova i Metohije, jer, kažem, time čuvamo prvenstveno sebe, dakle, čuvamo ono što je suština našeg identiteta, čuvamo ono što, bez čega, ne samo da nećemo i da ne možemo da budemo Srbi, nego pitanje u kojoj meri možemo da budemo i ljudi uopšte, jer, kako bih rekao, gledajući neke... Ono što smo mi. Da, tako je. Kažem, čovjek koji sebe obezliči nije ništa drugo nego još jedan objekat, bukvalno. Znači, ono što nama daje suštinu, što nama daje lik, što nama daje, kažem, ličnost na opštem nivou, na tom nacionalnom nivou, jeste upravo to. A preduslov za to da čovjek bude ličnost i na individualnom nivou jeste da bude pre svega ličnost, da bude deo jedne šire nacionalne zajednice u okviru koje će moći da se formira, da se razvije i raste. Tako da u tom smislu reči, ja kažem, meni je već na nivou podrazumevanja i nekako mi je već i paradoksalno kada se neko pita, a da je iole nacionalno orijentisan, zašto i čemu Kosovo i Metohija, mislim, to mi je, kada vas neko pita zašto volite svoju majku ili... Da. To mi, mislim, bukvalno je paradoksalno i banalno. Ali, kažem, ne treba to uzimati zdravo za gotovo, uvijek se treba podsjećati zašto je to važno, zašto je to bitno i u onim trenucima, naravno, kada je teško, kao što su, nažalost, ovi prethodni dani i prethodne nedelje, uvijek se treba podsjetiti šta je ono što branimo i zašto to radimo i, s druge strane, šta je kako bi nam bilo bez toga. I onda posle toga tu stavio sve dileme da li ova naša borba ima smisla i da li uopšte možemo da izgubimo. Ja mislim da ne možemo. Slažem se. Da li bi mogao da pročitaš možda neku pesmu posvećenu Kosovu i Metohiji? Može, naravno. Jerusalim. Kome da te predam, moj Jerusalime? Ko da kupi ono što je neprolazno? Kome da pripadneš nagrado i kazno? Ko da uzme moje prezime i ime? Čime se menjaju vekovi prošli? Šta se za uzvrat kolevci daje? Čime da hrabrim mlade naraštaje i one u život što još nisu došli? Ako im tebe ja ne pomenem, nek Bog i moje ime zaboravi, nekako Božur na rosnoj travi, ostanem večno zgažen da venem. Nisi ti deo mog identiteta, ne, ti si deo moga života. Ti si moj ponos, prkos, strahota, sudbina moja, sveta i kleta. Nisi ti parče kugle zemaljske, nego si parče nebeskog svoda. Slobodan nisi, ali si sloboda. Predukus pakla, kapije rajske. U sebi kriješ moj Jerusalime, puteve neba, put do spasenja. Svetlost u svetu, što bez osvetljenja, tavori mrzak od zime do zime.
i nikome neće poći za rukom, da razdvoji zavek tebe i mene, a sudbine naše biće ostvarene kad oprost budeš načinio stugom. Studenički krst na Korici. Odakle ideja za to? Da. Ideja se ponovo, kao i kada je reč o naslovu knjige, rodila samo od sebe. Tamo negde krajem godine, kada sam završavao te tehničke radove oko knjige, kada ponovo ponavljam, nisam još uvijek imao ni naziv knjige, shvatio sam da moram da rađem i odgovarajući dizajn za Korice. I tako, listajući društvene mreže, kao što svi radimo satima dnevno, bukvalno mi je samo od sebe ponovo iskrslo tako, da ne kažem namestilo se, jer sve je to s nekim, jel te, širim i većim razlogom i promislom. Video sam ovu jako zanimljivu i lepu sliku, dakle, gde je studenički krst kao jedan od najstarijih simbola naše srednjovekovne duhovnosti i svega ostalog, na ovoj kamenoj podlozi i u pozadini se naravno vidi studenica kao naš najznačajniji srednjovekovni manastir u smislu značaja i za krunisanje naših kraljeva i za delovanje Svetog Save i kao mesto odakle je potekla, da kažem, ta naša kultura izgradnje srednjovekovnih crkava i manastira, odakle se širila duhovnost i sve ostalo. Dakle, ponovo neka vrsta prapočetka ili ti vraćanja na izvorište i na ishodište u krajnjoj meri. Tako da, gledajući ovu sliku, ja uopšte nisam imao dileme da li je ona pravi izbor za ovu knjigu i ponovo se negde uklapa u celinu, zato što označava, dakle, taj srednjovekovni period. Naravno, pesme su posvećene, taj duhovni aspekt je jasan, dakle, kontinuitet sa srednjim vekom. Čak i preko naziva knjige Arsen znamo da je dinastija Karađorđević negde kontinuitet u smislu, ili ti hvatala kontinuitet sa Nemanjićkom dinastijom, dakle, tu se stvara ta spona između starog i novog. I tu sam ja hteo da uhvatim, dakle, one najvažnije elemente perioda kada smo mi bili na svom istorijskom vrhuncu, to je srednji vek, i da vidimo na koji način i kako to možemo da inkorporiramo u ovo što imamo danas. Dakle, to je nešto što veliki ruski pisac i filozof Nikolaj Berđajev zove novo srednjovekovlje. I to je ono što sam ja negde hteo da naglasim, a, kažem, slika je sama po sebi se. Nisam ja odabrao nju, nego sam ona sama odabrala za ovu knjigu i verujem da je stvarno dobar izbor i drago mi je što je ovako to kao autor mogu ipak i ja objektivno da primetim da je fino estetski sve ukombinovano i to je nešto što zaista ljude pre svega privlači knjizi, a onda kada vide sadržaj možda im se još nešto drugo u njoj dopadne. Kakve su bile reakcije kada smo već kod sadržaja i toga da im se možda još nešto drugo dopalo? Pa ja nisam kompetentan da govorim o svojim pesmama. Meni su moje pesme uvek nedovoljno dobre, uvek to može... A šta su rekli drugi? Pa drugima se dopadne. Sad, kažem, i tu su verovatno prepoznali ono što ja sigurno mogu da kažem da sam uradio, to je da sam unudeo sebe u njih. A to je, kao što sam rekao, malo čas najvažnije što čovjek kada napiše knjigu može da uradi. A šta si ti želeo da oni vide u toj knjizi? Želeo sam da sa njima podelim ono što negde mene ispunjava i muči i zanima i interesuje i vodi kroz život i da ih jednostavno kroz to sve pitam da li je i kod vas ovako. I sudeći po reakcijama jeste, jer kako bih rekao, najveća i najbolja dela svetske književnosti su u isto vreme ekstremno individualna, dakle svedena na ličnost tog autora, ali i ekstremno univerzalistička, jer autor kroz svoju priču apeluje na čitavo čovečanstvo. I sad naravno da ja nisam ni blizu tog nivoa najvećih svetskih pisaca, ali se trudim da mi to bude neki parametar, jer nije poenta ni da ja ispričam samo svoju priču, dakle ekstremno jednostranu i koju ću samo ja da razumijem, uzak krug ljudi oko mene. Niti je cilj da bude previše abstrakcije, znate, da to bude previše onako na opštem nivou, da mi sad pričamo o nekim tako bukvalno abstrakcijama, nekim lepim rečima bez suštine, a da ne prodremo u srž problema.
I tu je, recimo, dobar parametar Romani Dostojevskog, dakle, sa kojim može svaki čovjek da se poistoveti. A opet, autor ih je pisao pre svega na osnovu sobstvenih iskustava. Dakle, on je i kockar, i pijanac, i bludnik, i sve ostalo. A opet je to našao način da to, da kažem, upakuje, da bude prijemčivo svima. Dakle, to je nešto što sam ja kod sebe hteo da naglasim. Ako pričamo, eto, ajde, o Kosovo i Metohiji, ja napišem pesmu o tome i onda se s tim može poistovetiti manje više bilo ko je ikada bio na Kosovo i Metohiji. I meni je drago zbog toga, dakle, da smo i ja i taj drugi čitalac, kogod on bio, uhvatili tu neku nit, da smo i on i ja prepoznali na tom nivou sve to, ili ako je reč o nekoj duhovnoj pesmi, dakle, koja, ili čak egzistencija, ili da je tako nazove, možda je čak i precizniji naziv, ako ja napišem nešto što mene muči, to sročim u stihove i neko mi kaže da, ja sam se u tome pronašao, meni bude drago, jer vidim da s jedne strane ja nisam usamljen u svom problemu, a s druge strane vidim da je neko uspio isto to da prepozna i da kaže isto tako da i on nije sam i da nije usamljen i da vide da je to neki problem koji je dosta rasprostranjen i samim tim čovjeku bude lakše da jednostavno podeli sa nekim i dobro i zlo. I to je nešto što je po meni najvažnije dostignuće za svaku knjigu i ja se uspeh njen vrednujem spram toga u kojoj mere sam uspio to da ostvarim. Dakle, to bi bila možda poruka knjige? Da, definitivno, mislim. Sve drugo ostalo ima neku prolaznu i nedovoljnu vrednost u smislu stila i forme. Sve se to da dograditi, to su sve neke tehničke stvari. Suština je upravo to, dakle, da se autor i čitalac negde poistovete, negde nađu na pola puta i negde zajednički podele sve te brige i sve to breme života i svega ostalog što se opisuje. E sad, put objavljivanja ove knjige je možda drugačiji nego kod ostalih knjiga. Ti si za ovu zbirku učinio jedan humani gest koji si pokrenuo povodom objavljivanja iste, a on se zvao Knjiga za osmeh. Naime, ti si odlučio da prihod od prodaje knjiga uplatiš porodici Jovičić-Novaković iz sela Simićevo, opština Žabari, radi pomoći pri izgradnji kuće. I ako smijem da zaključim, patriotizam nije to što si ti pisao te pesme. Po meni patriotizam je to što si ti uradio sa svojom knjigom. I pitaću te koliko je tebi značilo prvo da pomogneš nekome, a drugo, da li je istina da više dobije onaj koji daje nego onaj koji uzima? Apsolutno. Kažem za početak, ta diskrepancija između reči i dela ili između pesme i njenog aktivističkog značaja kod mene, nadam se, da nikad nije postojala. Ja sam uvijek trudio se da spojim te dve strane, dakle, teoriju i praksu. I upravo si dobro naglasila, dakle, da nije najvažnije da, eto sad, da kao mi napišemo neke pesme, neke knjige, neke tekstove i mi sad tu nešto se tako malo poigravamo sa rečima i onda odemo kući i ništa ne uradimo. Dakle, to nije suština. Suština književnosti jeste da prodrma čoveka, da ga uzdrma i u dobrom i u lošem smislu i da ga natera da uradi nešto. Dakle, ja pre svega gledam taj aktivistički značaj i hteo sam da ne bude samo ono što je u knjizi apelovanje na čoveka da probudi ono najbolje u sebi, nego i da sama knjiga i njeno objavljivanje bude prožeto tim konkretnim gestom. Dakle, to su onda već potencijalno dve dobre stvari u vezi nje. Gledajući i razmišljajući način na koji da je objavim, nisam hteo pre svega da se vodim nekim ličnim lukrativnim motivima ili bilo čim drugim. Već je u tom periodu, govorimo o kraju godine, bilo, Bogu hvala, dosta tih humanitarnih akcija koje su se bavile, naravno, prvenstveno decom i prvenstveno našim ugroženim sugrađanima, bilo da govorim ponovo o Kosovo i Metohiji ili nekom drugom delu. I tu je humanitarna organizacija Srbi za Srbe, sa kojom ja, Bogu hvala, već 10 godina sarađujem aktivno, je pokrenula tu božićnu kampanju. I u sklopu te kampanje pomoć raznim porodicama na prostoru Balkana. I u skladu sa tim ja sam se konsultovao sa njima i pitao sam koja je porodica najprioritetnija u tom trenutku za pomoć. Oni su mi rekli ta porodica i ja sam odlučio da to onda bude light motiv za knjigu, da skupljamo pomoć za njih. I tako je došla u praksu ta ideja o akciji pod nazivom Knjiga za osmeh.
Dakle, vrlo jednostavna koncepcija. Ljudi su se javljali meni nakon izvršene simbolične uplate od 500 dinara. Stavljali su na spisak pretplatnika, skupili smo određeni broj pretplatnika, knjige je otišla u štampu, novac je automatski odmah uplaćen na račun Humanitarne organizacije Srbi za Srbe i knjiga je izašla u martu mesecu. Krenula je onda njena distribucija, slanje, promocije i tako dalje, a ono zbog čega smo se okupili je završeno pre nekih mesec dana, kada je ta porodica konačno useljena u svoj novi dom. I dakle, meni je stvarno drago što smo mi odigrali makar neku ulogu u svemu tome. Ponovo kažem, ne ja kao ja, nego ja kao neko ko je angažovao ljude da se jednostavno jave i uključe i daju svoj doprinos. Dakle, ja sam samo neka vrsta posrednika. Timski rad. Da, apsolutno. Kažem, eto, i na kraju krajeva svi smo dobili nešto, niko ništa nije izgubio. Dakle, ta porodica je dobila novi dom. Ja sam dobio novu knjigu. Čitaoci su takođe dobili novu knjigu, a opet su pomogli nekome, ali smo na kraju dana svi dobili nešto mnogo značajnije, a to je ono nevidljivo. To je ono što ne može niko da nam uzme i to je ono što ćemo uvijek nositi s ovom, a to je taj unutrašnji osjećaj koji možemo nazvati kako god. Jednostavno, kada čovjek zna i osjeća da je uradio nešto dobro i da mu je drago zbog toga, jednostavno da probudi u sebi to nešto iskonski i ljudsko i to je nešto, kažem, što je suština svega toga. I još dok je trajala akcija, ja sam rekao da nevezano za to kada je završimo i na koji način i sa koliko tačno uplata i sa koliko novca, da je ona već uspela. Jer sam ja u tom periodu dobio stotine poruka od raznih ljudi koji su se javljali da pomognu na jedan ili na drugi način. Ja sam tu video koliko je zapravo kod nas i dalje veoma visoka svest u svemu tome i da ispod tog, Bogu hvala, sitnog površinskog sloja koji svi negde, nažalost, imamo, tog sloja i sebičnosti i egoizma i prevelikog materijalizma i prevelike okrenutosti sebi i prevelike odbojnosti prema drugima, to kada se otkloni, u suštini mi smo i dalje u velikoj meri jako, jako dobra zajednica koja se drži zajedno i koju, Bogu hvala, nisu još uspeli toliko iznutra da rasparčaju i da razrove. I zaista sam onako, ne mogu kažem povratio poverenje u svoj narod, jer ja u svoj narod nikad ne sumnjam, nego dobio još jednu potvrdu da smo mi zaista dobar i kvalitetan narod i da se uprko svemu i dalje jako dobro držimo zajedno. A to je, kažem, glavna vrijednost i glavna pobeda ovog celog poduhvata koji smo svi zajedno izneli. Ti si spomenuo mart, a mene mart asocira na proleće. Da. I ti si autor jednog romana i svedok jednog ruskog proleća. O toj knjizi ćemo pričati podrobnije kada se budu možda stekli neki bolji uslovi i možda neko bolje vreme, ali naravno da nećemo da je zaobiđemo i mislim da je negde to možda najbolje tvoje delo do sada, ako izuzmemo dve zbirke pesama, a ja ću te pitati gde je čovek u tom ratu koji si ti opisio? Čovek je kao običan i uvek, čovek. Da, običan čovek kao i uvek je, nažalost, ako ne uvek, onda gotovo isključivo, uvek kolateralna šteta. I tu strada čovek u smislu ne samo dakle tih pojedinaca, tih civila i tako dalje, nego, kako bih rekao, u svakom ratu strada čovek u svakom čoveku. Dakle, jer svaki čovek, bilo da je vojnik, bilo da je s jedne ili s druge strane, bilo da je civil, bilo da je na bilo koji način zahvaćen tim ratom, ta ljudskost u njemu, dakle, taj čovek u njemu je na udaru. I on strada i pre svega se to na unutrašnjem nivou reflektuje, a potom prenosi na spoljašnjost. I dakle, rat kao nešto što je, nažalost, konstanta ljudskog postojanja i što prati čovečanstvo od prvih dana do danas, je jedan fenomen koji su razni ljudi izučavali, u kojem su razni ljudi pisali, svako na svoj način, u skladu sa, jel te, potrebama i kretanjima tog vremena. I eto, mi smo isto ovde, nažalost, na ovim prostorima negde osuđeni da živimo između tih ratova, da čak i živote merimo od jednog do drugog i događaj i sve ostalo, ili da smo u situaciji da nam on preseče život u nekom trenutku i da nam ga tako stavi na pauzu dok se
to ne reši. I uvek ta senka rata negde lebi nad našim glavama. I u svemu tome ja sam se želeo prvenstveno baviti nekom unutrašnjom psihologijom tog i svakog drugog rata, jer svi ratovi u nekoj meri liče jedne na druge. Liče jedne na druge, da. Želeo sam da se bavim dakle, tom unutrašnjom psihološkom strukturom sukoba i svakog čoveka, dakle, sukoba uopšteno i tog sukoba koji traje u svakom čoveku istovremeno. Jer svaki rat vam je i unutrašnji i spoljašnji. Pre svega unutrašnji, jer, kažem, ono što se dešava s polja je samo refleks onoga što se dešava u duši svakog čoveka. Dakle, ta raspolućenost, te dileme, te odluke, način na koji ćeš ti da se postaviš prema nečemu. To je ono što mene naročito interesuje i što je zapravo teže objašnjivo, jer je nevidljivo. I ne može se tako lako uhvatiti kao neke spoljašnje manifestacije rata, znate. To su, mislim, sad da vi ređate neke činjenice, brojke, bitke i tako dalje, to su sve, nažalost, prolazne stvari. I to na kraju dana nije bitno koliko taj unutrašnji osjećaj kod čoveka koji je zahvaćen tim procesima. I ponovo, eto, kada uzmete najveće svetske klasike po tom pitanju, one se bave sve odreda tom unutrašnjom strukturom čoveka u ratu. Dakle, i rat i mir, i na zapadu ništa novo, i... A i kod nas. I kod nas, ošto, naravno. Da. I kod nas Crnjanski i Rastko Petrović, da. I Nušićev roman 1915, i Ćosić i svi ostali. Dakle, oni samo koriste, kako bih rekao, rat kao light motiv za analiziranje načina na koji to utiče na čoveka. Dakle, nije tu reč, kako bih rekao, toliko o samim dešavanjima, nego o njihovoj refleksiji na čoveka. Dakle, to vam je jedna postavka, jedna, da kažem, eksperimentalna situacija, gde pisac, bukvalno kao naučnik u laboratoriji, se gleda na koji način ti procesi utiču na te ljude koji su, nažalost, kao pokusni kunići, i on zapisuje ono što vidi, ono što je često, gotovo uvek i sam prolazi, dakle. I tu imamo, dakle, još jedan moment, dakle, ta autorefleksija u celoj toj priči. Eto, sad sam naređao već nekoliko ovih tačaka. A ja ću reći zašto sam ja napravila takav uvod. Zato što si ti jedan od retkih koji je školovan za ono što priča. Ti si politikolog, završio si dva mastera, master na istoriji i master političkih nauka. I sada si doktorant politikologije, ako se ne varam, u Banja Luci. I mi na televiziji često viđamo neke politikologe, a retko koji je školovan kao ti i retko koji je bio tamo gde treba da bi svedočio istinu. Ja ću te pitati kao nekog ko je zaista svašta video i o svemu bi mogao mnogo da priča. Da li je istina da u ratu prvo pogine istina, kao što je rekao Eski? Pa, definitivno. Jer negde, kada vi pratite kako je došlo do nekog rata, to nikad nije preko noći. Nije baš, kako bih rekao, ni izgledno da tako nešto tog objema intenziteta bukne odjednom. I u tom putu ka početku svakog rata, istina strada prva, ali u kom smislu? Ne samo u onom klasičnom, kako bismo mi to tumačili, nekom propagandnom, medijskom spinovanju i tako dalje, nego istina u smislu toga da su se dve strane, ili ti nekoliko strana koje je započeo sukob, negde počele dugo pre izbijanja neprijateljstava razmimoilaziti u onome šta je za njih istina i udaljavati jedni od drugih. I, kako bih rekao, to suprotno tumačenje, suprotni pogledi na nešto jesu zapravo ono što započinje svaki sukob, svaki konflikt, čak i na nivou dva pojedinca. Dakle, kada se dve osobe udaljaju jedne od druge, svaka je počela da neku opštu istinu koja je važila za obe strane, to je kompenzovala za neku svoju istinu ili za neki surogat istine koji je smatrala sebi bližim i sebi potrebnim. U tom smislu uvek strada prvo istina i kada ona strada, onda kreće to razmimoilaženje i onda kreće animozitet, netrpeljivost, odbojnost i na kraju dobijemo i otvorenu eskalaciju toga. Tako da, slažem se, to je ovaj, ta izreka, ali kažem, treba negde tumačiti u tom smislu, a ne samo u ovom konkretnom, kao da se stvori alibi za nešto, da se nešto slaže i onda da se započne rat. Šta je posao politikologa? Pa da, to je jako nezahvalno reći ovih dana. Da, ovih meseci, godina. Pošto eto, mi smo stvarno, i nažalost, u zadnjih nekoliko godina imali poplavu pravu, hiperinflaciju i politikologa i analitičara i svega ostalog. I s te strane, meni
kako bi rekao, i ja se negdje osjećam zahvaćeno tim, jer smatram da se obezvređuje sama profesija kao takva na neki način. Ja tu, eto, kažem, govorim ne toliko u lično ime, koliko u ime opšte nauke. Da. Smatram da se malo koja nauka toliko banalizuje, obezvređuje kao što je to te političke nauke, u najširem smislu reči, da ne kažem samo politikologija, nego sve što spada u taj korpus, dakle i međunarodni odnosi i sve ostalo. I to je nažalost tako što imate tu situaciju da ljudi, gledajući jednostavno neke događaje i procese, misle da su sami tim kompetentni za to što vide, što je naravno paradoks sam po sebi. A Srbima je to u genijima, naravno, da oni sve znaju najbolje. Nama naročito, tako da to kažem, skladu s tim i poplava raznih stručnjaka na razne teme koji znaju sve da vam kažu, samo ne znam da vam kažu zašto je to tako i šta će biti i zbog čega se nešto desilo i tako dalje. I, s druge strane, ja ne volim previše da se bavim nečim što je, kako bih rekao, opet ne ni politikološki, nego politikanski. Politikanski, da. I tu treba praviti razliku i smatram da ne treba naša nauka, naš zanat, da bude oruđe u svrhu politikanstva, kao što je to, nažalost, često slučaj i šta više se koristi kao alibi za tako nešto, kao neka vrsta pokrića. I stvarno smatram da su i političke nauke nauke koliko i bilo koja druga društvena nauka. I ako ćemo već onda da izvrdavamo ruglu jednu društvenu nauku, onda tom logikom bismo mogli sve da ih aboliramo i da kažemo da je nauka samo ono što je egzaktno, ono što je precizno, što je matematički ispitljivo i onda ćemo da završimo samo sa prirodnim naukama. Tako da to je jedan opasan put, jer mislim i političke nauke su iznikle iz korpusa društvenih nauka. I vi kad pogledate strukturu predmeta, recimo, na Fakultetu političkih nauka, vidite da ima dosta istorije, ima dosta prava, ima sociologije, ima mnogo čega ostalog. Možda tako i da, psihologije. Psihologije, tako je, da. Dakle, to je element kombinacije svega i svačega, u dobrom smislu reči. Dakle, ako ćete to da abolirate i to da ukinete, onda morate da ukinete sve od čega se političke nauke sastoje, a onda pitanje šta će da vam ostane. I književnost i narodnje, među ostalog, i svega ostalog. Tako da, eto, kažem, to je neka vrsta mog odgovora u odbranu nauke i u odbranu uopšte na društvenih nauka i bavljenja tim temama, ali na ozbiljan i odgovoran način kako njima spram značaj koji imaju i dolikuje. Pošto ja nisam imala često politikologi u emisiji, ja ću da te pitam kako će zaista biti ova zima i proleće? Da. Pa ova zima će biti definitivno dosta teža od brojnih prethodnih, a ovaj sukob, nažalost, ne govorim samo rat u Ukrajini, dakle on je samo najvatrenija tačka ovog opšteg sukoba koji je započeo i koji će samo da se širi i on će, nažalost, trajati dosta dugo. U skladu sa tim, negde ono što ja svima koji kao ja negde fanatično prate iz sata u sat situaciju i u ratu i ovako uopšteno, dakle u toj informativnoj sferi, savjetujem da ne izgaraju samo u tome, da ne sagorevaju u tome, jer će ovo stvarno potrajati i trajeće dugo. I ovo je pre svega rat nerava i rat živaca i rat iscrpljivanja. A čovjek ne treba da se iscrpi ni u čemu, naročito ne u nečemu na što ne može direktno ili makar u velikoj meri da utiče. Tako da, ja razumijem zainteresovanost ljudi koja je kombinacija više faktora, između ostalog i bojazni, na koji način će to da se odrazi na njih. Ali, kažem, ne treba zapadati u tu neku fanatičnost i u neku apokaliptičnu, dakle, da se čovjek okružiti nekim apokaliptičnim scenarijima, da zapadne u fatalizam, smak sveta i tako dalje. Biće teško, naravno, i nažalost, bit će sve teže jer će animoziteti koji postoje među tim velikim igračima postajati sve veći i dolazit će do tih pomjeranja velikih tektonskih ploča, a mi, nažalost, zbog svog geopolitičkog položaja smo negde kolateralna šteta i upravo na tom mjestu gde se te velike tektonske ploče pomeraju i gde dolazi do tih trusnih događaja, zemljotresa i svega ostalog. Tu bude vulkan. Tako, tu bude vulkan i sve ostalo. Tako da, kažem, mi pre svega treba da vidimo na koji način se nešto što se dešava u svijetu reflektuje na nas.
i na naše uslove i da se u skladu s tim prilagodimo. Dakle, ako vidimo uluvu na horizontu koja se nama približava, mi treba... A kako se nama piše u svemu tome? Da li bismo mi mogli možda da negde i nađemo svoje mesto u svemu tome i da ne da kažem da izvučemo korist, naravno na tuđe nesreći nećemo to raditi, ali negde da možda zauzmemo položaj gde bismo branili sami sebe i ne upuštali se u neke izazove kojima možda nismo dorasli? Pa, nažalost, mi smo uvek u svojoj prošlosti bili uvučeni u sukobe većih razmera, jer mi s jedne strane nemamo kapacitete, mogućnosti da započnemo nešto što bi bilo većeg nivoa, a s druge strane, kad god smo bili u tim situacijama, mi smo bili uvučeni, imali smo jedinu dilemu da li da se branimo ili ne. Tako da, mislim da će to biti situacija, sada pritom kažem, branimo u svakom smislu, ne samo onom najdirektnijem vojnom, jer priroda rata se menja i ovo što imamo danas je stvarno neka vrsta tog hibridnog rata koji se odvija na svim poljima savremenog života i mi treba da imamo šta je ona sfera koja nas najviše kači trenutno i ono što nas najviše trenutno, na šta nas najviše utiče, a to je upravo ta kulturna sfera. Ljudi često to zanemaruju jer mi smo podvrgnuti jednom medijskom propagandom i svakom drugom inženjeringu u zadnjih 20 i više godina i stvarno to je glavno poprište, glavno bojno polje, dakle borba za srce, dušu i um svakog čoveka. To je nešto što se jednako dešava i u Rusiji, i u Ukrajini, i u Americi, i u Zapadnoj Evropi, i u Africi, i u Aziji, svugde drugo. I kod nas. I kod nas, naravno. Kod nas još više jer smo bliže izvoru problema, jer smo na toj mapi glavnih dešavanja. Tako da ono što mi možemo da uradimo da bismo pojačali svoju odbrbenu sposobnost, svoje odbrbene kapacitete, jeste upravo to da se naoružamo jakim i čvrstim identitetom, da pojačamo svoje uporišta, među njima naravno vera kao najvažnije uporište i da, ponovo se vraćam na ono odranije, da zaštićeni tom tvrđavom, mi u toj tvrđavi dočekamo sve izazove koji će neminovno doći pred nas. Zaboravio si i slogu, pošto... Samo sloga Srbina spašava i negde možda bismo trebali da budemo složni. Ti si istoričar, pa politikolog, istoričar, to negde se sve preklapa jedno preko drugog. A da li istoričar koji je rodoljub može biti objektiv? Pa mora da se trudi, ali je sigurno nesporno da će biti pristrasan, ali prema svom narodu. Ali ta pristrasnost ne mora nužno biti loša. Zato što ta pristrasnost može biti izražena tako da on ne piše objektivno, već pristrasno, ali tako da želi da učini svoj narod boljim. U onoj meri u kojoj on to smatra da je neophodno, dakle, ukazujući na neke greške, propuste svog naroda, to je objektivno, ali dajući neke konstruktivne savete, neke konkretne predloge itd. Tu nastupa taj subjektivni deo, ali subjektivni, kako bih rekao, sa dobrom svrhom, na korist. Dakle, i s druge strane, postavlja se pitanje da li treba istoričar koji je nacionalno opredeljen da bude subjektivan, objektivan, da ne kažem, ravnodušan prema sudbini svog naroda. Apsolutno ne, da. Mislim da ne treba. I mislim da istoričar ne može, a da ne bude negde nacionalno orijentisan ili makar u nekom smislu nacionalno obojen. Jer svi imamo neko svoje polazište, neko svoje, dakle, unutrašnje činioce koji nas čine time što jesmo. I niko od nas nije isprazna forma, niti neki robot koji tako samo sedne i piše o nečemu. S druge strane ima ona jedna čuvena, to je sad već na nivou aforizma što je rekao Vladimir Dimitrijević, da objektivno može biti samo leš. Tako da, da, postavlja se pitanje da li je uopšte objektivnost neka vrlina i vredna sama po sebi. Da. I o kakvoj objektivnosti možemo da pričamo. Ako objektivnost podrazumeva odsustvo interesovanja za sudbinu svog naroda ili svega drugog, onda ja ne želim da budem objektivan. Dakle, ja želim da budem subjektivan i čak u nekoj meri pristrasan, ali ne na štetu svog naroda, nego u onoj meri u kojoj to može njemu da doprinese. Tu negde govorimo o kulturi sećanja, ali da ja ne bih slučajno izostavila jedan segment tvog interesovanja, to je novinarstvo. Gledaoci, ne znam da si ti pisac i politikolog i istoričar i pesnik,
a po najviše novinar. Radiš za list Pečat, imaš svoje kolumne, jel da? I gde još? Infors ili 4S, kako se već kaže? Pa da, radim kao dopisnik za dosta ovih portala domaćih medija i tako dalje. I radim kao dopisnik za ova, nazovem ih, balkanska pitanja za medijsku kuću Russia Today. Dobro. I reci mi, ti često pišeš tekste, mislim, ja ih prvo čitam, jako su zanimljivi, preporučit ću gledaocima da te zaprati na Telegramu Nikola Jović, na Instagramu i na Facebooku i Twitter, ne znam, nemam. Dobro. I mogu svašta nešto zanimljivo pročitati i pre svega ti si obrazovan za to što pišeš i sigurno da su to informacije iz prve ruke i gledište sa kog bi trebalo možda svi da gledamo to što se dešava oko nas, a da kažem i u nama. Na koji svoj tekst ti posebno ponosan, na koji da možeš ne bi nikad objavio? Da, zanimljivo pitanje. Pa gledano čisto, ajde malo da kažem po broju lajkova i šerova, zapaženi tekst mi je bio negde baš u ovo vreme prošle godine, kada su paralelno izašla dva filma koje su meni bila onako simptomatična i koje sam htio da stavim u istu ravan. To je film Božji čovjek o životu Svetog Nektara Jeginskog i film Toma. Ja si pogledao Tomu? Jesam. Ja sam promijenila mišljenje kad sam pogledala Tomu, ali dobro. Sad kada sam pogledao oba filma, nešto mi je, što kaže, zaparalo oči i uši i nekako sam želeo da ih stavim negde u ravno poređenje i tako je nastao taj tekst koji je, ne znam, nekoliko puta šerovan i na Facebooku i na drugim društvenim mrežama i objavljen na desetinama sajtova, portala, časopisa i tako dalje. Tekst se zove Kafanski čovjek i Božji čovjek, gde sam ja hteo, izvlačeći suštinu iz jednog drugog filma, da stavim čovjekovu egzistenciju u neku perspektivu i da kroz život Tome, ponovo koristići film kao lajtmotiv, a ne pozivajući se direktno na svaki segment filma, jer bi to bilo nezahvalno i prema filmu, i prema liku, i prema delu Tome Zdravkovića, već jednostavno koristići to kao paradigmu. Sam želao da prikažem gde negde vodi taj život, ne samo život bez Boga, ali prvenstveno život bez Boga, već jednostavno taj neki nihilistički odnos prema životu, dakle ta preterana depresivnost, ta plačevnost, ta tuga. Pa i taj materializam. Materializam i sve ostalo čime čovjek želi, a ne može da utoli tu crnu rupu u svojoj duši. I s druge strane sam stavio, ponovo kažem, ne toliko poredeći jer je nezahvalno za poređenje, nego stavljajući dakle u neku ravan spram tog egzistencijalnog pitanja Svetog Nektara Jeginskog, dakle nekoga ko je ceo život živo skromno, ko se dobrovoljno odrekao svega, a opet je na kraju dobio sve i koga je Bog proslavio neuporedivo više nego bilo koju drugu tezovo javnu ličnost. Zato što je postao Božja ličnost, to je postao svetitelj. Evo danas na Egini se negde obeležava dan upokojenja Svetog Nektara, kada smo već dotakli tu temu. A koji tekst da možeš ne bi objavio nikad? To misliš u smislu koji sam objavio? Koji si objavio da možeš da vratiš vreme, ne bi nikad objavio? Pravo ti kažem, ne znam, ali mislim da ne bih ni jedan. Jer svaki od njih, kao i svaka izgovorena reč, negde kada malo bolje razmislimo, je trebalo da bude izgovorena u tom trenutku, jer da nije, ne bi bila. I sve ima svoje zašto. I mislim da je to jako opasno kada čovjek želi da neki određeni segment iz svoje prošlosti izbriše. Jer to me, hajde malo se našalim, kao u onim filmovima hollywoodskim, kada neko izmisli vreme pa se vrati unazad i samo pomeri čašu za 2 cm i onda se vrati u sadašnjost, a ono smak sveta, zato što je jedan događaj dovodio do drugog, drugi do trećeg i onda se sve izmešalo u tom nekom skladu koji je postao i nastao je jedan nerazrešiv haos. Tako da mislim, isto tako, kad bi čovjek u svom životu išao nazad i petljao i čačkao i menjao proizvoljno, kada bi se vratio u sadašnjost, pitanje šta bi bilo od njega. Jer svaki od tih događaja i odluka koje je doneo u prošlosti su i na dobar i na loš način uticali na to da on bude to što jeste danas. I to je njega formiralo na taj način. Tako da mislim da ljudi ne treba da se stide svoje prošlosti, niti bilo čega drugog,
Naravno, treba da se kaju za ono što smatruju da su loše učinili, ali da iz tog kajanja izvuku pouku i da jednostavno imaju dobar i zdrav odnos prema tome, da objasne i kažu sebi da je dobro što se desilo nešto i dobro i loše i dobro što sam radio nešto dobro i loše, jer sve to zajedno zbirno je dovelo do toga da ja budem danas ono što jesam. I to je suština. Ti si sjajno završio ovu emisiju. Ja ću samo kratko da te pitam dva pitanja. Jedno, šta nedostaje danas o ovome svetu? Ti si negde možda i naglasio da je to empatija, ali da ipak ima. I drugo, gde je kultura sećanja u Srbiji? I mislim da sam te dosta mučila. Pa nije problem, mislim, mogu bih ja pričati ovako dugo, ali da ne mučim gledalce previše. Da, upravo to, dakle, odsustvo ljudskosti je nešto što mene najviše poražava i brine kada je reč o savremenom svetu. I ponovo kažem, nažalost, te neke negativne tendencije su prodrle kod nas i mi se sve više udaljavamo jedni od drugih i to je nešto što je veoma zabrinjavajuće. I to je nešto protiv čega se ja naravno borim na svaki mogući način. I to je i suština i srž svega čime se bavim. Tako da mislim da je to ono što će nas s jedne strane ili uništiti ili spasiti u onoj meri u kojoj budemo imali ljudskosti pre svega prema sebi, jer čovjek mora i tog čovjeka u sebi da pre svega digne na određeni nivo i da se ostvari kao ličnost i da potom kao već formirana, dakle jedna stabilna čvrsta individua ide i menja svet na bolje i popravlja stvari u svetu. Jer kada bismo to sveli na neki čak možda banalni nivo, jedine dve grupe ljudi na svetu, jedina realna i dobra podela, nije ona banalna na dobre i loše ljude, nego na one koje u krajnjoj meri čine svet boljim ili lošijim. Sad, kako to radi svako od nas, na koji način, to je opet individualna stvar, ali je pitanje na kraju dana kada čovjek, jel te, sprema za spavanje, da li može da kaže uradio sam danas nešto dobro ili sam uradio nešto loše, da li sam nekome olakšao teret postojanja ili sam otežao, da li sam za nekoga učinio svet boljim, dakle ne ono previše nerealno da imaš neke fikcije i fantazije da menjaš svet, nego da menjaš svet za nekoga, konkretno, makar za jednog čoveka. Dakle, da li sam ja nečiji svet učinio boljim i lepšim, ili sam odmogao i nekome otežao teret egzistencije i svega ostalog. Dakle, da li si ti tas na vagi ovog dobrog ili tas na vagi lošeg, to je suština. Dakle, počinješ od sebe, pa onda kao onaj sistem koncentričnih krugova, to se dalje širi, da, i tako do beskraja. Dakle, to je ono najvažnije što čovjek može da uradi, ma čime se bavio, ma gde je bio, ma kako se zvao, ma kako izgledao, tako dalje, tako dalje. Ovo je što se tiče drugog pitanja. Ako ne znamo ko smo, ne možemo znati ni šta smo, ni gde treba da idemo. Tako da, ljudi često imaju tu, nažalost, lošu i negativnu percepciju prošlosti i istorije kao nebitnih. A vi kad pogledate, evo sad, kada bi čovjek od 20-30 godina doživio demenciju i mora sve da uči iz početka, to ne bi bilo dobro za njega. Dakle, on bi mora iz početka da uči da šeta i da priča i osnovne motoričke sposobnosti. Sve što je do tad znao i zaboravio. Sad, kako može demencija na individualnom nivou da bude strašna, kao što je objektivno strašna, a demencija namerna na nacionalnom nivou, na opštem nivou, da bude nešto dobro. Ja mislim da ne može. Da. E, upravo o tome se radi. Dakle, kako ja mogu do sad da znam kako se zovem, čime se bavim, šta znam, šta ne znam, i odjednom da se sve to izbriši i da budem nova ličnost. Isto me tako nacionalno, dakle, ja se zovem kako se zovem zbog određenog razloga, bavim se čime se bavim iz određenog razloga, živim gde živim iz određenog razloga i sve drugo što mene formira i što me uslovljava i što me vodi kroz život jeste upravo zbog toga šta sam i ko sam poreklom. E, upravo to je značaj kulture sećanja, jer da mi znamo da su postojali neki ljudi pre nas, koji su živeli pre nas, koji su se zvali kao mi, koji su se bavili sličnim stvarima kao mi, koji su živjeli, radili na kraju, koji su ubijeni zbog toga što su bili kao mi. Jer to je zaista zabrinjavajuće. Jer ako je postojao neko nekad negde ko je bio kao mi, a ubijen je zbog toga što je bio kao mi, onda i mi treba da se zapitamo da li, ne daj Bože, i nas nešto slično čeka. A to je
najvažnija funkcija znači istorije da mi izvučemo pouke iz nje, da nam se ona ne bi ponavljala ili da nam se makar ne bi ponavljala na tako strašan način kao što se već jednom dogodila. I tu je zapravo suština. Dakle, mi kulturom sećanja nećemo izostankom kulture sećanja i zaboravom, nećemo naštetiti onima koji su davno već, nadamo se, u Carstvu nebeskom, nego ćemo sami sebima naštetiti. Tako, i svojim potomcima u krajnjoj meri. Tako da, eto, to je suština. To vam je kao sa uzimanjem leka i neću ja prevariti nikoga ako ne budem uzao svoju terapiju, samo ću sebi da naštetim. Hvala ti puno što si bio moj gost i mi bismo imali o mnogo čemu da pričamo, a ja bih na kraju citirala Napoleona zato što smo dosta pričali o ratu, a on je rekao: tek sada smo u škripcu, objavljen je mir. Poštovani gledaoci, ovo je bio još jedan Pergament i Nikola Jović, a mi se gledamo sljedeće srede u istom terminu.